Anabela, Anabela, nakitu mi sela, Anabela, Anabela sa ibea, Anabela, Anabela, belo sa kitu mi pojela. Napuši se kite. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti predika, do cilja sredstva ne bijaš. I čao ljudi, dobrodošli u ovaj novi item shop review by Dolar. Nadam se da ćete uživati, podržite ga lajkom, subscribe-om, da Anabela ne pronađe novog crnca. Idemo u item shop, koristite svi sa kod $GG, ako niste. Imamo ovde, ovako, sad ćemo da vidimo šta. Imamo jedan throwback pickaxe za Anabelu da ga turimo odavde do tu, jer za manje nije. O, ne, seri da ću kupim, a koji će mi kurac ovo, de ođi, šta je ovo, još je zalepljeno ovde kako sranje. Idemo defaultovi 2000 V-Maxa. Idemo. Gledaj ovo, brate. Daj bre, me zajebavaš, brate. Svi defaulti neki jebote led. Ko će ovo da kupi, brate? Pa, znate kako. Ona bi sa belcem i sa meksikancem, kinezem i crncem. Ono, daj sve što možda se gurne. Imamo ovaj skin neki od 800 V-Maxa. Imamo ovaj ovde Vanguard, Banshee nešto. Fortnite propo. Imamo Obliviona za 2000 V-Maxa, predobar skin. Njegov back bling kao nešto leti jede govna. Imamo kompleks, znači nešto kao. Imamo switch up nešto, smooth moves. Imamo ovako Anabela kad rešava, kad ugovara posao, rokneš me tu i onda bam. Ili rokaj mi Miki jako. I onda ovako kad dođe Anabela pa kaže: Ah. Kada ovaj na posao, ono nešto kao, znaš, Anabela grabi priliku. I to je to od ovog item shopa. Ako hoćete da Anabela prestane da prodaje svoje porno videe na eBayu, koristite svako $GG. Jer moramo da sprečimo, moramo da naučimo da ne psuje u pozadini na streamovima kad njen ljubavnik vređa decu. Tako da, ovo je to taj item shop, ljudi, nadam se da ste uživali. To je što se tiče celog item shopa. U 3 minuta, lagano, na brzinu. Šta da vam kažem, veliki pozdrav za sve vas. Dobro jutro i želim vam dolar. Da ne budete kao Anabela na kitu mi sela. Poj! Stavo svoji folira, mislima me doziva, svake noći kumira, predoziva.